Mi imamo velike, velike primedbe na poslovanje svih javnih preduzeća u gradu, jer mislimo da se oni na jedan neadekvatan način bave svojom suštinskom delatnošću. Drugo, imamo velike primedbe na kadrovska rešenja koja se tu nalaze. Videli ste da ni gospodin Vuletić kao šef odborničke grupe nije znao da navede ni jedan jedini kapitalni objekat koji je u prethodne tri godine urađen u gradu Šapcu, zato što ih zaista nema, a velika su bila obećanja. Mislim da nije to potrebno nabrajati. Posao opozicije naravno da to minimalizuje ili da ni podaštava to što je ovde rađeno, to je piše njima u opisu radnog mesta, ali jednostavno to nije tako. Šabac ima perspektivu, Šabac ima veliku agroindustrijsku zonu i mislim da je to jedan kapital koji je opredeljen za buduće generacije. Ja očekujem da će i drugi investitori ovde doći i ono što mi je mnogo bitnije da će biti sve veća potrebna za radnom snagom, tako da naši ljudi ne rade za minimalac, nego da rade za neke plate koje su na proseku Evropske unije ili bar ovih zemalja u okruženju koje su relativno skoro ušle u Evropsku uniju.